Sve srećne porodice liče jedna na drugu. Svaka nesrećna porodica nesrećna je na svoj način. Svi koji su čitali Anu Karenjinu sigurno znaju da je ovo citat iz tog Tolstojevog dela. Imali smo priliku da u prethodnom periodu gledamo premijeru Niške Ane Karenjine i tim povodom ovog jutra moj vaš gost jeste glumac Miloš Cvetković koji tumači ulogu Vronskog. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Evo, pričali smo prethodnih dana, 8 decenija smo čekali na Anu Karenjinu, pa da li je bilo vredno čekanja? Pa sad, ko je koliko čekao i ko je koliko uopšte očekivao da će ovakva jedna predstava da se rodi i da se desi. Nekako mislim da je najvažnije od svega, makar u ovom trenutku, jeste što smo u ovoj situaciji, u ovakvoj situaciji, ipak uspeli da nađemo i termine, a i imali sreće da kao ekipa prođemo kroz sve ovaj proces i da nakon dosta vremena, nazovimo to neaktivnošću, znači nakon dosta vremena neaktivnosti smo ipak stali na scenu i odigrali nešto. Prošlo je 3 dana od poslednjeg izvođenja predstave. Da li su se utisci slegli ili nisu još uvijek? Nije valjda već 3 dana prošlo. Mislim da ja nemam takav osjećaj. Imam osjećaj da je sinoć bila predstava, tako da nisu mi se još uvijek slegli utisci, zato što mi sad kad smo se vratili na probe, jer smo prekinuli sa radom novembra, kad smo se vratili na probe, imali smo jako malo vremena da sklopimo sve. Tako da mislim da je to bilo dovoljno intenzivno da mi se utisci još nisu slegli, ali verujem da će to u nekom kratkom vremenskom periodu, jer moramo da idemo dalje. Dve premijere, pošto imamo 2 glumice, 2 reprize. Koliko je bilo naporno? Evo, spomenuli smo da ste čekali od 14. novembra da se izvede ta predstava. Koliko je bilo naporno da se ona sada spremi? Pa što se tiče predpremijera, premijera i repriza, to nije naporno. To su jednostavno igranja. Nama su i te predpremijere ili otvorene generalne probe, one su nama premijere, zato što tada već imamo publiku. Ali taj sam početak, odnosno nastavak tog procesa, jeste bio malo naporniji zato što smo morali da radimo baš više stvari u isto vreme. Odnosno, da se podsjetimo tog nečega što smo radili pre 2 meseca, pa da odemo dalje malo, ne malo, mislim, malo više sa tom predstavom, da predstava oživi, a tu su onda paralelno došli i kostimi, i muzika, i promjena svetla između scena, scenografija, tako da sve to zajedno u par nekih dana, dok smo se mi sa svim tim pohvatali, posle toga je bilo okej. Recite mi, da li su vaše očekivanja ispunjena nakon kad se vratite unazad? U smislu predstave. Tako. Pa da vam kažem nešto, ja zaista nisam imao nikakva očekivanja u smislu da nisam mogao da imam bilo kakvu prognozu, jer opet svako od nas je sigurno subjektivan i svako od nas kad se spomene tako veliki naslov očekuje mnogo i ovo ono. A mi kao glumci moramo negde po sopstvenom nahođenju da se sklanjamo od te veličine i naslova i uloga koje igramo upravo zbog toga da bismo mogli da dotaknemo te uloge. A onda dođe i taj sam proces pa se čovjek unutar njega pogubi da više ne zna ni da li on to što radi, da li je to dobro, da li je loše, da li... A ponajmanje kako to izgleda kao celina. Ja se iskreno nadam da smo mi jednom dobrom delu publike ispunili očekivanja, ali ja kao neko iznutra ne umem na tu temu ništa da kažem. A kakve su publike? Glumci su često pričali pred premijerom, jedva čekamo da izađemo pa da odigramo predstavu. Tu niški ste glumac, skrećete se po gradu, pa kakva su govorkanje? Što se tiče reakcije publike, ja mislim da su pozitivni i mislim da će ova predstava najveći odziv nekako imati upravo u tom nekom srednjoškolskom ili post-srednjoškolskom uzrastu, upravo zbog toga što je tad lektira i zato što je može biti za nekoga u tom trenutku najaktuelnija. Ali ono što smo mi sad primetili jeste da su sale bile kompletno rasprodate i za premijeru i za predpremijeru. Mislim, kad kažem kompletno, mislim spravo. Ceo januar je bio rasprodat u jednom trenutku, to znamo. I čuli smo da ima malo karta za 13. februar, a možda i to rasprodato umeđu vremenu, nemam tu informaciju. Moguće, ja bih tu samo dodao da u toku februara, pored 13. predstava se igra i 19. februara. Tako je. 13. je Dragana Mićalović, koliko smo videli, verovatno je Katarina 19. Koliko je u meni u znanju, da. Dobro, imamo dobre pretpostavke. Znamo kakvi su ruski klasici i znamo da je Ana Karenjina posle Biblije jedna od najprevođenijih knjiga na svetu. Koliko je teško ući u jedan takav lik? Jer znamo da je to ipak knjiga koja je prošla sud vremena.
Pa upravo je to ono što sam rekao malo pre, da mi kao glumci kada se ispred nas nađe neki lik koji je ili, na primjer, istorijski lik ili lik iz nekog klasika, znači nešto što je opšte poznato, mi uđemo sa jednom novom dozom treme i sa jednom novom dozom problema, a to je sada kako pristupiti toj nekoj veličini. I onda mi na jednom iracionalnom nivou zapravo tom liku nadodajemo neke nadljudske osobine, pri čemu zapravo bežimo nekako od realnosti i bežimo od istinite i istinitosti tog lika. Tako da mi na samom početku moramo da kažemo svaka čast i Tolstoju i Ani Karenjinoj kao delu i kao liku i svim likovima koji su u toj knjizi jako vešto napisani i mi svemu tome moramo da kažemo dobro, ja moram da vidim šta ja ovde radim i kako da od ovog čoveka koji je za mene u ovom trenutku na čoveku u mojim očima, zato što su i očekivanja toliko velika, kako ja njega da svedem i da napravim na jedno ljudsko biće koje osjeća isto kao i ja, na jedno ljudsko biće koje ima podjednako problema kao i ja, da jednostavno se on oživi na sceni. Da li je ta odgovornost veća? Da li to negativno može da utiče na glumca? Pa može ako se čovjek ne skloni od toga. On mora da se skloni. Mislim, to jeste jedan kratak period, odnosno na nekoliko proba, negde pri samom početku, jednostavno moramo da se dozovemo i da kažemo da su to opet, koliko god predivno napisani, to su opet neki živi ljudi, odnosno mi moramo da tumačimo žive ljude. Znači, samim tim mi moramo i da sklonimo po strani tu našu odgovornost, ako bismo da je branimo. Evo, mi kažemo da imamo dve predstave trenutno, zato što imamo i dve glumice. Koliko je to, eto, simpatično je ljudima, imamo dve glumice, Draganu Mićajlović, Katarinu Arsić. Da li je vama teško da menjate partnere ili je to vama normalno? Kako je vaše iskustvo na osnovu ove predstave koje ste igrali? Pa mislim, mi glumci, kao glumci, dakle, mi treba da smo u stanju da igramo i sa partnerom i bez partnera i za partnera i ne znam, jednostavno da možemo da isprovociramo na neki način neke emocije u nama bez obzira na uticaje spoljašnje sredine. A sad, vrlo je zanimljivo to kada imate dva različita partnera na sceni u istoj predstavi, to je što u tom trenutku opet i vaša energija negde zavisi od njihove energije i od toga šta one emituju. S obzirom na to da su Dragana i Katarina različitog senzibiliteta, to je zapravo ono što je presudilo da to budu dve različite predstave. Te predstave se ni u čemu drugom zapravo ne razlikuju, osim u tome ko je karakterno i po temperamentu ko zapravo na sceni. Što je meni bilo jako zanimljivo u jednom periodu da taman kad odigramo predstavu i odigram scene sa jednom Anom Karenjinom, na sljedećoj to su potpuno neke druge oči, neka druga energija koju se sad tu treba prilagoditi. A stvari u tome što opet i mi kao ljudi osciliramo i opet su i te energije različite, pa i njihove, pa onda i moja. I onda je bilo u jednom periodu je bilo zabavno juriti se sa tim energijama. Znamo da ste u kratkom periodu spremili tu predstavu, pa vam je nesumnjeno da je bilo jako interesantno. A vidimo i reakcije publike. Gledali su jednu glumicu i sada žele da ponovo odu da bi gledali drugu. Eto, još jedan način na koji je, eto, Niško pozorište našao način da dovede ponovo publiku da pogleda istu predstavu. Ja sam lično gledala sa Katarinom, ali ću sigurno doći da pogledam i sa Draganom. Pa jeste, mislim to, sad, da li je to baš upravo to bila namera, da li je to, ja zaista ne znam, ali mislim da je to u suštini komentar dosta ljudi koji su gledali jednu predstavu da bi voleli da pogledaju drugog, jer jeste najavljivano kao dve različite predstave, a one to i jesu, zaista, obe nose neku različitu energiju. Da li su planirane neka gostovanja? Vidimo da je u Nišu veliko interesovanje. Da li imate nešto u planu, da li se to uopšte zna zbog ove pandemije ili ne? Trenutno, osim 13. i 19. februara, ne znam da li bilo šta postoji u planu i upravo i zbog ove situacije. Ja se iskreno nadam da, zato što koliko sam čuo postoje pozivi iz raznih gradova, jer opet to je nešto što možemo kažemo da se očekivalo. Tako da, vidjet ćemo. Dobro, interesantna činjenica. Mislim da su baš na preskonferenciji rekli da je Ana Karenjina poslednji put rađena 1952. godine, da je baš rađeno delo Tolstoja, pa evo sada u Niškom pozorištu, prvi put kao naziv. Pa
teško se čovjek drzne na tako nešto. Jeste to jedan veliki zahvat, mislim, i praviti dramatizaciju od tako jednog velikog dela uopšte nije zahvalno. Čovjek, dakle, mora da bi napravio neku celovečernju predstavu za koju možemo da kažemo da je za današnje uslove, odnosno kao približavamo se sredini 21. veka, gde su stvari sve brže, gde je percepcija ljudi sve brža, gde u jednom spotu imate ne znam koliko hiljada promjena kadrova, da se u takvo vreme odluči za jedan klasik, a da samim tim to bude neka varijanta koja neće trajati duže od sati 40 minuta ili koliko to sada negde tipično možda jedna pažnja može da izdrži i da iznese, onda čovek unutar te dramatizacije mora da se opredeli za određene linije koje će izvući, a onda te ove druge mora da ih nekako skrajne. Tako da uopšte raditi tako nešto, naravno nije uputno i nije zahvalno raditi ga svakih 10 godina, jer ova zemlja je mala, gde god, u kom god pozorištu. Mislim, ni nikom ne bi palo na pamet, ja makar pretpostavljam da u narednom nekom periodu neće ljudima pasti na pamet u drugim pozorištima da rade tu predstavu, zato što se jednostavno to ime sada pojavilo u ovom periodu i onda možda nekad tamo. Da li ste ponovo čitali Anu Karenjinu kad ste spremali ovo delo? Zato što su mnogi ljudi iz ekipe rekli drugačije je bila Ana Karenjina kada smo je možda čitali u srednjoj školi, drugačije je bila pre 10 godina, a drugačije je sada. Ili ste se vi oslanjali na to znanje iz srednje škole? Ne, čitao sam Anu Karenjinu i sada, ali to je slučaj, mislim, sa svakom knjigom, zavisno od ono u kom je periodu pročitate, različito ćete doživjeti. Pa samim tim i sad. Sad, naročito, što sad iz ove glumačke perspektive sam posmatrao stvari i onda gledao sve te nijanse u odnosima između Vronskog i Ane, pa mi je bilo, možda mi je ovog puta zapravo kao kompletna knjiga u smislu poente i svega, možda uopšte na kraju nisam ja toliko obraćao pažnju na to koliko na taj njihov odnos i šta se zapravo tu događa, što mi je bilo sada izuzetno zanimljivo. Kažu ljudi da je mnogo teško ovakvu knjigu svesti u jedan pozorišni komad. Znamo da je urađeno dosta serije i filmova. Da li ste gledali filmove i serije pa da vidite kako je to radio neki drugi glumac koji je tumačio lik Vronskog ili ne? Nisam gledao u procesu, gledao sam sticajem okolnosti pre par godina tu najnoviju Anu Karenjinu, ali nakon toga nisam hteo, jer to je nešto što bismo mogli da radimo kad uđemo u neku poslednju fazu pravljenja naše predstave, kako nam ne bi nešto ili kako nas nešto ne bi zavelo da krenemo nekim putem kojim je neko već krenuo, a onda kad smo već završili ceo posao, onda možemo da pogledamo čisto kao da imamo neku referentnu tačku i da vidimo tako nešto. Mislim da jednostavno to šta sam ja mislio i kako sam mislio da treba raditi, oslonio sam se na svoj sopstveni instinkt i to je to. Pričamo o pozorištu. Koliko vam je nedostajalo pozorište i koliko je bilo teško da se pripremate ovim uslovima? Vidimo da je publici svakako nedostajalo, sve je rasprodato, sala je puna koliko je to moguće u ovim uslovima. Kako ste uopšte vežbali, koliko je to naporno? Pa mislim, naporno. Kako da kažem, drugačije. Jer jednostavno morali smo da se pridržavamo svih mera normalno. Ali nije postojala ovog puta sada u ovom turnusu, da nazovemo tako u januaru, nije postojala ta vrsta tenzije. Zato što smo duboko verovali da smo na neki način u ovom trenutku bezbedni. Mislim, ispravim poštovanja mera i svega. Ali kada smo prekidali probe u novembru, tad smo imali neki osjećaj, to je bio kolektivni osjećaj u ansamblu, da postoji tenzija, da postoji jedan pritisak i oko nas i da je to sve vreme negde oko nas i nad nama, tako da je bilo drugačije. A sada je nekako bilo malo lakše, tako da smo ipak imali tu radost igre s kojom smo ušli u igranje ovih predstava. I to je publika svakako i videla. Koji su dalji planovi? Šta još radite pored Ane Karenjine? Gde će niška publika moći da vas vidi? Da li radite neku predstavu sada? Ono što ja znam trenutno jeste da 1. februara počinju probe u Srpskom narodnom pozorištu i to je koprodukcija Narodnog pozorišta Niš, Prištinskog pozorišta izmeštenog u Gračanici i Srpskog narodnog pozorišta i rade se deobe. Premijera je predviđena za početak marta. I to je sve što znam. Sad, što se tiče produkcije Narodnog pozorišta u Nišu, ona će u mnogome zavisiti od aktuelne situacije. Evo, pošto ste već tu, ne mogu da ne iskoristim priliku da se dotaknemo i Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog
centra. Vi ste tamo umetnički direktor od 2014. godine. Kako je raditi sa tim ljudima? Pa to je fantastično. Mislim, to je jedan razlog zašto se generalno i u ovom poslu u Narodnom ostaje toliko dugo. Zato što to mesto tamo, ja makar volim da verujem u to, da me ono drži normalnim i da me drži mlađim. Tako da to je lepo. Ono što mi je krivo jeste to što od naših pozorišta najviše je ipak pretrpelo, mislim, ne pričam naravno u finansijskom smislu, nego u tom nekom duhovnom smislu, najviše je pretrpelo Akademsko pozorište zbog ove situacije, zato što je naša sala jako mala. I onda mi, i kad su se stvorili uslovi u drugim pozorištima da se neke predstave igraju, mi i dalje nemamo te uslove jer je predstava jako mala i ne možemo još uvek da sprovodimo na taj način naš program. Ali mi smo krenuli još od aprila meseca prošle godine sa online nekim webinarima i tako, mada ta elektronska forma neće moći nikada biti zahvalna za pozorište. I nije to to inače kada se gleda uživo nešto i kada vi gledate online. Moram da vas pitam, evo rekli ste Akademsko pozorište, održava da budem normalan i mlađi. Šta znači normalan za ovo vreme iz ugla umetnika? A za ovo vreme tu niko ne zna šta znači normalan. Šta za vas znači normalan ovo? Samo u ovo vreme ostati dovoljno priseban i dovoljno stabilan u svojoj glavi koliko god je to moguće i izdržati. Što se tog psihičkog dela tiče, što se ovog fizičkog dela tiče, mislim da je on evidentan, moramo da se čuvamo. A šta znači generalno biti normalan, pa i to je jedan relativni pojam, zato ja kažem valjda me održava normalnim. Pa taj njihov entuzijazam, njihov duh, njihova želja i ljubav prema pozorištu, prema glumi generalno, je nešto što kad gledate i vidite u nečijim očima i vidite svaki dan, jednostavno ako sam se ja kojim slučajem možda malo kao glumac ili ohladio ili sam negde na nekom polju tom profesionalnom poražen zbog neke situacije ili ne znam čega, ovo mesto mi vraća nadu i u pozorište i u zapravo ljubav prema njemu i održanju istog. Kaže podatak sa sajta 50 nagrada, to znači da se dobro radi, imamo li mi talenata ovdje u Nišu? I tekako. Pa svake godine po nekoliko ljudi upisuje akademije iz Niša i to razne akademije. Dakle, sve akademije u našoj zemlji, pa čak i akademije u Banja Luci. I nekako sve više i više Nišlija je na akademijama. Ja se iskreno nadam da će svi oni moći, kad budu završili, da nađu svoje mesto pod crvenom zavesom ili pred nekom kamerom. Iskreno se nadam, ali sve je više i više glumaca, dobro srećom, sve je više i više produkcije. U Akademskom pozorištu također postoje i ogromni talenti koji nikad nisu ni pomišljali da upišu akademiju, nego jednostavno to radi iz ljubavi i radi iz nekog hobija. Imaju jedno mesto gde mogu da sebi olakšaju, da izbace nešto iz sebe, to koriste kao ventil, a da zapravo su kapaciteti itekako za akademiju. Koliko je teško glumcu, eto, moram da pitam, da nađe posao i da nađe angažman? Da vidimo da ovi televizijski glumci često kažu nas mnogo godišnje izađe sa akademije i pitanje je ko može da nađe posao i pitanje je koliko je to unosno i da se ljudi održu u tom poslu. Pa to je slično kao i svakom drugom poslu, samo što pošto je ovaj posao javni, onda je to nekako očigledno, odnosno vidljivo je. Vidljivo je svima koliko ima poslova. Dakle, ako je na televizoru, onda je to nešto radi, ako nije, onda je možda radi u pozorištu. Mislim da je podjednako teško kao i bilo kom drugom poslu. Samo je stvar u tome što na neki način baš glumaca ima sve više i više i više. Možda je tako i verovatno jeste tako i u ostalim poslovima. Ali mislim da opet na kraju je svačiji put je individualni i ne postoji neki isti put i zapravo ne postoji nikakav šablon po kome vi možete dobiti to što tražite. Vi ako imate zacrtan cilj, ako radite na tome, stići ćete do njega ili ćete makar stići korak ispred njega. Mislim da je to opet nekako opšta stvar vezana za sve druge profesije i generalno za život. Ali dobro što vas ima mnogo, jer iz kvantiteta uvek izađe i kvalitet. Da se vratimo na Akademsko pozorište, kažemo, prošle godine mnoge stvari su otkazane. Da li već pripremate nešto za ovu godinu ili dalje sve na stand-by zbog korone?
Pa mi smo u pregovorima, dakle, prvenstveno i u pregovorima sa samima sobom, a i onda u pregovorima sa s tom javnošću koja treba da nam kaže da li možemo i kada, od kog trenutka možemo da nastavimo da radimo. Mi imamo jedan plan koji bi trebalo da realizujemo u toku ove godine, ali to sve isključivo trenutno zavisi od ove situacije kad bismo bilo šta mogli da krenemo sa tim. Tako da, ja bih voleo da vam najavim bilo šta, ali zaista bi bilo nezahvalno s moje strane, jer bi možda zvučalo kao neko obećanje koje je možda nemoguće ispuniti. Hvala vam puno na ovom razgovoru i nadam se da će bar ovo sa Anom Karenjinom teći sve kako treba, a za akademsko pozorište ćemo se već videti i pričat ćemo o svim vašim planovima. Svakako, da. Hvala vama što ste me pozvali.